Došao sam na ideju po povratku u kući da pokušam nešto da uradim što nema, što ja mislim da nema. Gledajući na razne načine se slika radi, ali ja stvarno zaista nisam video bar ni jednu sliku do sada da je neko radio sa peskom i kamenom. Ja sam se odlučio za tu jednu neobičnu tehniku. Ona jeste zahtevna, jeste i teška, ali mene zapravo ona ispunjava, ta težina, zato što nekako kada dajem sebe i mnogo više ulažem, onda je, mislim, na neki način i to što izlazi iz mene i što je deo mene i to me nekako čini srećnim. Mislim da me ne bi bilo koja neka druga tehnika, mislim da mi ne bi pružila to zadovoljstvo koja mi pruža zapravo ova težina sa kojom ja radim.